Zdravo ljudi, ja sam Vuk Kristović iz Užica, psihologa. Vi gledate kanal Psiho Vuk, put oko sveta. Evo u današnjoj epizodi došli smo na Maldive, evo nas sad u glavnom gradu Maleu. I gledamo šta može da se kupi za 10 evra na ovom ostrvu. Zdravo ljudi, evo gledamo šta može da se kupi za 10 evra na Maldivima. Pa Mišela je vidjela neku Kit Kat čokoladicu. Koliko je ovo? Jedno 16 ovih rupija, to mu dođe oko evro. Znači 16 maldivskih rupija je oko evro. Znači ovdje smo 1 evro, ja hoću ovaj čips, ovo sam video, 20, to je malo jače od evra, ali računat ćemo evro. Čips od Piri Pirija, ovo je zanimljiv začin, ovaj, on ima ovamo na Šri Lanci i Maldivima, a popularan je dosta i u Portugalu. Ljut jedan začin Piri Piri. I još ćemo onu čokoladu, koju ćemo Mišela? Oreo, jeli? To je nešto isto, 20 ovih rupija, znači računat ćemo evro. Da, smo 3 evra ovdje potrošili u prodavnici. Znači Kit Kat, čokoladica i čips, eto. I evo, uzeli smo sad i ovaj sok od banane još za 1 evro otprilike. Znači 4 evra ovdje u supermarketu. Evo ljudi, ovaj tanjir svežeg tropskog voća nas je košta oko 4 evra, kad se preračuna iz ovih njihovih rupija, rufija, kako se već kaže. Evo reci znači, koje voće. Pa evo ga, ovo, naravno, ovo je papaja, ovo je mango, znači ispod ananas, lubenica, ovo pomoranđa i ovo je taj neki passion fruit njihov, to sad ne znam kako bi se prevelo, ali eto, to je to. Evo nas u lokalnoj prodavnici suvenira, iscenkali smo se za ovaj magnet da bude 1 dolar, iako inače skuplje. Tako da eto, to smo sad na nekih 9 dolara, imamo još taj 1 dolar da potrošimo. Odnosno evro. Da, evro bre, tačno. Evo kupili smo sad i ovu zastavicu Maldiva za otprilike 1 evro, tako da to vam je 10 evra na Maldivima. Eto ljudi, ako vam se svidio ovakav sadržaj, stavite like, zapratite kanal, delite ovaj video ljudima, komentarišite, pitajte nas nešto. Stavite zvono da vam izlaze notifikacije i gledajte kanal Psiho Vuk, put oko sveta. Sve dok se Pariz ne istopi u seni. Ćao!